U ovom videu želim da vam pokažem kako ja spremam krompir u rerni, pekarski krompir, restovan krompir ili kako ga vi god da zovete, ali je to predivan način da spremite krompir i vrlo je ukusan. Ono što je potrebno je da oljuštite krompir prvo, jedno recimo kilogram krompira, možete i više jer se jako dobro jede ovaj krompir, vrlo je ukusan. Vidjet ćete, postoje nekoliko trikova za ovaj krompir da bi stvarno bio pravi, ukusan, pekarski krompir. Ili ovdje u Engleskoj se sprema ovaj krompir i ovo su trikovi najvećih majstora kuhinje. Recimo, Ramzija ili Jamie Olivera, oni spremaju krompir na ovaj način. Ja sam od njih naučila i predlažem vam da i vi spremite, znači oljuštite krompir i stavite ga da se kuva dok ne bude mekan, tako da naravno i seckate na parčiće ovako kao što sam pokazala na slici, ne ceo krompir, znači na kockice uglavnom ili na veće parčiće, ne baš da budu mali, vidjet ćete kako kod mene to izgleda. Međutim, važno je da se krompir dobro skuva, ali ne da se prekuva. Znači, onako unutra malo da ostane tvrd. Znate, da bude mekan spolja, a unutra tvrd. Kuva se otprilike 15 minuta, više od 15 minuta uopšte nije potrebno da se kuva. Možda i manje, probajte. Međutim, od 15 minuta nikako više nemojte da kuvate ovaj krompir. Stavite ovako, poklopite i kada je krompir skuvan, proverite ga za to vreme, ali nema ni potrebe, mislim, zavisi od krompira, mogu da vam kažem, ali evo ja malo stavim malo so, posolim na kraju, kad je skoro kuvan. To stavim so otprilike. Evo vidite, probam ovako nožem i da krompir može da se probuši, ali ne sme da se raspada nikako. I kada je krompir skuvan, ovako ja sa poklopcem, pokazat ću vam ovdje kako ja to uradim, znači držim poklopac i iscedim vruću vodu skroz, potpuno. Evo ovako malo na početku, dok ne izađe veća količina vode, a kada ostane malo, stavim poklopac i otvorim malo u rupicu, da prosto, međutim, čovjek mora ovdje stvarno, žena u stvari, da bude pažljiva ili muškarac ako on kuva, zbog toga što može da se popari. Vidite kako ostaje malo rupicu između poklopca i lonca gdje se kuva i ovako pustim voda da izađe potpuno. Znači, voda ne treba da ima unutra. Samo stvarno treba biti pažljiv jer je jako vruće, jer se to odmah, čim se sloni sa šporeta, cedi. I evo kako izgleda vruć krompir bez. Sada ono što treba da uradite, uzmite ovako jedan pleh ili kakav god vi da imate. Stavite ulje, malo veću količinu ulja, evo tako. Mislim po želji, ali tako bi trebalo da bude. Nije to neka velika količina, ali ipak da prekrije dno. I stavimo sada ovaj pleh. Evo, ja stavim malo vegetu, jer dobije takav ukus. I ovaj pleh stavim u rernu da se zagreje. To je jedan od trikova koji je mnogo važan ovaj trik, da se ulje zagreje u ovom plehu pre nego što se stavi krompir. Prvi trik bi bio da se dobro skuva krompir i da se dobro iscedi. Drugi trik je da se obavezno ulje ovako sa vegetom zagreje dobro.
Za to vreme ovo je treći trik i najvažniji od svega. Uzme se ovako i da se izgruva krompir iznutra sa poklopcem. Stvarno jeste to vruće, ali je to mnogo bitno. Znači vruć krompir, evo tako, i dobije se ovako jedna masa, vidite. Da se malo on spolja, unutra ostane ceo, ali spolja se malo, zato se i ne kuva do kraja, da se prekuva krompir, jer bi se na taj način napravio pire. Pogledajte sada ovo. Ovo je totalno vruće ulje i sada mnogo je važno ovo što ste čuli sada, da se krompir stavi i da ovako čvrkne, da bude vrelo ulje, a krompir, evo vidite kako izgleda, on je ceo, ali je spolja, pošto smo izudarili ga malo u loncu, i to je jedan stvarno mnogo važan trik i važna stvar da bi krompir bio dobar. Onda se ovako rasporedi skroz, vidite, u ovu činiju u čemu pečemo, rasporedi se dobro, krompir lepo, on od ozdo već se peče na vrelom ulju, još malo se posoli, stavi se vegeta, još malo ja vegetu stavim, so stavim, uglavnom ja to radim od prilike, pošto ja to spremam godinama i nikad ne merim koliko grama soli, ali se stavlja onoliko koliko ja smatram da je potrebno ili vi smatrate da je potrebno da bi krompir bio ukusan. I sada se stavi u rernu. Ovako se peče oko možda pola sata da dobije onu žutu prelepu boju krompira. Još ovo nije gotovo. Evo, još ga proveravam, ali još nije gotov, dobio boju, ali nije još. I evo, ovo je krompir koji je predivan, predivno pečen, pravi pekarski krompir, jako ukusan. Verujem da će vaša porodica da uživa u ovom krompiru. Probajte, verujem da ćete se svi oduševiti i da ćete uživati u ovako divnom pripremljenom krompiru.